Naše apoteke mogu da kažem da su dobro snabdevene, naravno zavisno sve i od proizvođača i od stanja, da tako kažem, na tržištu lekova, koje inače mogu zaista da kažem da je stabilno, kao i svake godine, tako i ovde, tako i u ovom periodu, postoji određeni deficit koji ne mogu da okarakterišem kao duži period. Neki pa da bi vam ja sada izdvojila neki deficit konkretno, naravno postoje lekovi kojih trenutno možda nema, kojih nema možda mesec dana, možda dva. Znači, taj deficit se menja vrlo brzo. Proizvođači se trude naravno da vrlo brzo premoste nedostatak njihovih preparata. Međutim, nije to toliko alarmantno zato što u skoro 100% slučajeva postoje paralele drugih proizvođača koji se nadomešćuju sa tim preparatima. Tako da mogu da kažem da relativno nema problema, kažem sporadični su ti slučajevi koji su premostivi i rešivi. Kako ste zadovoljni funkcionisanjem uopšte, koliko apoteka trenutno imamo na području grada i kakva je snabdevenost sela lekovima? Jeste, mislim da smo i to dobro pokrili, tako da pratimo naše ekipe doma zdravlja, tako da su i ti pacijenti zbrinuti. Što se tiče samog grada, mislim da je naša mreža dobro razvijena, tako da je dostupnost lekovima dobra. Prošli su taj period nekih problema sa uvođenjem 100% elektronskog recepta. Tu je zaista bilo dosta, dosta problema, naravno ne samo u našoj ustanovi, u svim apotekama je to bio problem, jer je problem sistemski, očigledno da taj protok tih informacija je bio prevelik, pa je dolazilo do zagušenja, bile su gužve, bilo je i negodovanje, ali zaista taj period je prošao. I sada se dešavali ređe. Kadrovski, da li ste tu zadovoljni, da li tu Pa nešto ne fali? mogu baš da se pohvalim zaista. Nisam zadovoljna kadrovski, mi imamo problem, ali poštujemo uredbu o zabrani zapošljavanja. Mi smo imali umeđu vremenu, znači to traje već nekoliko godina, mi smo imali umeđu vremenu i, da tako kažem, prirodne odlive, ljudi su odlazili naravno u penziju, imamo i neke druge iz porodičnih i tako dalje, probleme, ljudi su odlazili iz grada, tako da imamo zaista problema. Mi se trudimo maksimalno da sve to premostimo stalnim nekim premeštanjem, pogotovo su nam odmori jako kritični, jer tu je onda zaista vrlo teško organizovati, ali eto, stvarno uz veliki trud i napor svih zapošljenih pokušavamo da to premostimo, a imamo nedostatak kadra. Krajem godine na jednoj od sednica Skupštine vi predstavljate svoj plan i program rada. U kojoj meri je on realizovan za ovih možda ajde prvih 6 meseci ili sedam, kako Da, god? da. Mogu da kažem da sam zadovoljna. Skoro da smo zaista na polovini i realizacije naših nekih planova, naravno. Neke investicije koje smo planirali, to smo ipak ostavili za ovaj drugi deo godine, tako da nadam se da ćemo i to pokušati u što većoj meri da ostvarimo ono što smo zacrtali. A ovako generalno sam zadovoljna, otprilike smo na pola puta do kraja godine.